Projekat Jadar, kompanije Rio Tinto u Srbiji, je od strateške važnosti ne samo za Beograd. Litijum je potreban Evropi, ali da iskopina bude dovoljno daleko, a ipak blizu, recimo u Srbiji. Podrška u Briselu je jasna, a kako nezvanično saznajemo, sledeće nedelje u Beograd stiže i delegacija američkog State Departmenta, upravo zbog Rio Tinta. I međunarodni emisari, kao što je Matthew Palmer, ne propuštaju da pojedinim nevladinim organizacijama kažu, preporuče da u javnosti ne napadaju tu kompaniju. Osim ekonomske, sadašnja vlast u Beogradu može imati i veliku političku korist. Jasmina Dobrilović. I dok je za jedan deo građana otvaranje rudnika Rio Tinta u dolini Jadra, investicija veka, za druge ekološka bomba za životnu sredinu i zdravlje ljudi, činjenice govore da se ušlo u ubrzani proces realizacije projekta Jadar. A planira se i Jadar 2, o čemu je pregled dana izvestio. Prema našim saznanjima, tokom sledeće nedelje, zbog srpskog kriptonita, u Beograd stiže i delegacija američkog State Departmenta. Širi kontekst cele priče zasniva se na tome da Evropska alijansa za razvoj i proizvodnju baterija, European Battery Alliance, želi da Evropsku uniju učini nezavisnom od drugih proizvođača u lancu proizvodnje baterija. Da je Rio Tinto fokus da uđu u zelenu energiju, čuli smo u Rio Savi. I da se bavi i mineralima koji su važni za zelenu ekonomiju. Dakle, Jadar je jedan projekat, ali Rio Tinto proširuje ta istraživanja. Čitav tim je formiran da ispitujemo ne samo litijum, nego i druge elemente i minerale koji su neophodni za zelenu tranziciju. Trenutno su u fazi studije izvodljivosti i u planu je da krenu sa procedurom studije o proceni uticaja na životnu sredinu, koja je i najvažniji prvi korak u daljem procesu dobijanja odobrenja za eksploataciju, naglašava Prodanović. No, građani Srbije veoma malo znaju o projektu, a svoj jasan stav o ovoj temi zauzela je i Srpska akademija nauka i umetnosti, čiji su članovi odbora Čovek i životna sredina poslali dopis ministarke rudarstva i energetike Zorani Mihajlović, u kome sugerišu da je potrebno preispitivanje ekonomske i ekološke opravdanosti projekta Jadar, tražeći od vlade da bolje sagleda sve aspekte aranžmana sa Rio Tintom. Izvinite, samo da, ako mogu da pojasnim, pošto ne razumem pitanje, da preispita šta? Kakav aranžman mi imamo sa Rio Tintom? Kako mene pitate kakav aranžman imate sa Rio Tintom? Pa šta da preispitamo, ne znam. To vi pitajte članove Srpske akademije nauka i umetnosti. Ja se pozivam na ono što su oni poslali resornoj ministarki. Mi smo sad bliska Afrika, kao nekada rudnici bakra u Africi južno od Sahare, što smo nekada slušali i čitali. U ovoj konstelaciji jedne nerazvijene male evropske zemlje u trenutku kada resursi koje imamo trebaju u Evropskoj uniji, to je situacija gde neće biti mnogo obzira prema nama. Baterije su ključ zelenog evropskog dogovora, kaže Minić, a Evropska unija radi na svojoj zelenoj agendi koja će se manifestovati u Srbiji kao izuzetno zagađujući deo tog proizvodnog lanca baterija. Na pitanje kako se u tajnoj depeši pod oznakom hitno našao potpredsednik Evropske komisije Maroš Šefčović, Minić objašnjava da je on između ostalog zadužen za targetiranje prioritetnih tema, te da kontroliše kako Evropska komisija dalje razvija tu baterijsku alijansu. Postavlja se pitanje koje mesto u svemu tome dobija Srbija, kada su to ključne stvari za samu Evropsku uniju, čiji Srbija nije deo. Vlast će imati resurse da opstane, da jako dugo opstane sa investicijama Rio Tinta, ali ne samo to, nego će imati interesa i kako da kažem, oni koji su za taj proces najzainteresovaniji, ne samo iz Evrope, ali pre svega iz Evrope, imaće interes da za tu vlast zadrže, bez obzira na sve kritike. A bilo je kritika i na odnos srpskih vlasti prema kineskim partnerima. Za pretpostaviti onda i da ugovor ili sporazum sa Rio Tintom se radi na isti takav način. A onda ćemo doći, vlast se hvali time da će otvarati radna mesta, ali plašim se da ćemo na jedno radno mesto otvarati dva nova grobna mesta. Nije neobično da se strane vlade kao institucije ubacuju u velike projekte i sistem lobiranja je potpuno legitiman na zapadu, ističe Jakšić, napominjući da se ne zna koliko ljudi od Rio Tinta dobija novac za lobiranje i u Beogradu, ne bi li se taj projekat i ostvario. To su interesi jedne strane, a vlast ovde
koja treba da odgovara narodu, iako znam sada da sam izgovorio veliku frazu, je dužna da odgovara ovom narodu ovde i da štiti njegov interes. Ukoliko je moguće ukomponovati poslovne interese sa ovim drugima, onda ok, onda ćemo se svi radovati. Ali ovo čitava ta ova afera sa Rio Tintom ne deluje tako. Za sada deluje da je sve izvesnije da će do otvaranja rudnika doći. Nezvanično saznajemo iz nekoliko nevladinih organizacija da im je zamenik pomoćnika američkog državnog sekretara, Matthew Palmer, stavio do znanja da je glavna svrha nedavnog sastanka bila da ih obavesti da su Sjedinjene Američke Države uz Rio Tinto. I diskretno im je stavljeno do znanja da, narodski rečeno, ne talasaju. U suprotnom, neće biti novca preko USAID-ovih grantova. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria.